Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Video koji je isplivao o Halil Ibrahim, Ceyhanu i Sili Turkoglu zaista je podigao ogromnu prašinu. O njima se uveliko priča, pogotovo od kako su viđeni zajedno na koncertu i kako su se dobro zabavljali i kako su se grlili, neki kažu ljubili, mi to nismo vidjeli pa tako nećemo ni tvrditi. Ali ukoliko jesu, lepo za njih naravno, ovoga puta isplivao je novi video, a njih dvoje piju kaficu na tom videu, uživaju u sunčanom danu i zaista je prelepa atmosfera. Međutim, iako su se pojavljivale vesti da zapravo ovo je paparaco koji je uhvatio njih dvoje, kako su se oni malo previše opustili pa su i uhvaćeni zajedno, izgleda da to nije baš i tako, s obzirom da je i pojavila se vest da je upravo ovaj videoklip isplivao sa seta serije Emanet kada su snimali jednu od scena sad. Da li je ovo scena ili stvarnost, saznaćemo uskoro. Ukoliko se ova scena i pojavi u seriji, onda je snimano za scenu. Ukoliko se ne pojavi, onda su uživali u jednom predivnom danu Halil Ibrahim, Ceyhan i Sila Turkoglu.